Akcije 52 pošte za 52 nedelje pridružila se i naša televizija. Najgledanija televizijska kuća u zemlji pomoći će poštama Srbije da ovu veliku akciju što bolje realizuju. U narednom periodu imat ćemo redovne nedeljne aktivnosti u kojima ćemo javnosti obaveštavati kako se taj projekat odvija. O zajedničkoj akciji naše televizije, jednog od najvećih javnih preduzeća, ovog jutra razgovarat ćemo sa Milanom Krkobabićem, generalnim direktorom Pošta Srbije. I predstavit ćemo malo dnevnu štampu, pričat ćemo u svemu što je aktualno. Želim vam dobro jutro i dobrodošlicu. Dobro jutro. Gde ste bili, gde je otvorena poslednja pošta, koja će biti sledeća? Pa, teško je reći gde smo bili, idemo redom. Dobro. Evo danas, to je najaktuelnije, u pola 11, u Mirjevu, ovde u Beogradu. Dobro. Ulica Koste Nađa, osnovna škola Pavle Savić, otvaramo poštu, veliku poštu i to je nešto što činimo za građane Beograda. Dobro. A onda svaki put idemo dalje. Znači, akcija traje. Pokazujemo da možemo svake nedelje da otvorimo jednu i više pošta i to je nešto što radimo na zahtev građana. Znači, mi imamo normalnu aktivno širenje mreže i to radimo. Ali ovo je nešto van toga. Ovde se građani Srbije javljaju, a najdraženiji poziv koji ide prema nama je onih sa sela. Znači, mesne zajednice nam se obraćaju, mi odlazimo u ta sela, to su sela preko 1.000, 2.000 ili 3.000 stanovnika koje nemaju poštu, nemaju ništa bitno u tom smislu i mi se tu nalazimo i mogu da kažem da jedan takav prijem, jedno takvo oduševljenje vidjet ćete. Ja nisam do sada doživio. Znate kako, deluje na snimcima veoma interesantno. Svi dođu, velike događaje u selu napraviti bilo šta, a posebno otvoriti neki objekat koji je, verujemo, u školu i crkvu i ako imate poštu, to je to. Da, da dodamo i ambulantu. I ambulantu, dobro. To su ključne. Za okruženje nekog kruga, ali deluje interesantno, svi se skupe. Dođe i vi vidite da oni tu imaju i hor, i fudbalski klub, i da imaju ljude koji ih vode. I to je prilika da se sa tim ljudima i razgovara. Šta oni vama kažu, a šta vi njima kažete? Da li je to idealna prilika da nekako čujete šta ljudi zaista realno misle? Ili možda imate utisak da neće da vam kažu šta stvarno misle? Ne kažu, zaista kažu. Prvo, pomireni su. Tu nema isključivosti. Nema obojenosti. Svi su objedinjeni oko te ideje. Žele da imaju poštu, žele da imaju internet kutak, da se okupe, da pokažu šta znaju. Jednostavno da pokažu da postoje. A šta je internet kutak? Šansa da besplatno koriste internet, otvaramo i ujedno ih obučavamo. Znači, to nije privilegija da samo u velikim gradovima, u Beogradu, ljudi to koriste, nego to je i mogućnost da oni na selu jednostavno budu edukovani u tom smislu. I vidite prve razgovore koji se obavljaju sa rodbinom koja je otišla sa decom. Skype-om. Tako je, pogotovo ovi najstariji. To su veoma dirljive stvari. Pozdravi, obostrani. Jednom rečju, to je Srbija, prava Srbija. Ona koja živi svoj život i koja može da živi. I rekli smo, ako imamo poštu, ako imamo ambulantu, ako imamo crkvu, nemojmo da je zaboravimo. Onda su to objedinjavajući faktori da ti ljudi budu složni. I ključ je da ljudi budu složni. I onda rešavaju probleme. Od juče se na šalterima pošto mogu kupiti i sudske taksene marke. Koliko novi način plaćanja tih taksi olakšava posao i advokatima i pravosuđu i samim građanima? Bili ste juče, gdje ono bila? Palata Pravda? Prvi sud preko puta nekadašnjeg hotela Jugoslavije. Bili ste sa resornim ministrom? Da, sa ministrom. Naravno, ono bitno za građane šta je? Neće plaćati više proviziju na tu sudsku taksu. Kupit će taksene marke. To je nešto što je bilo, nešto što je funkcionisalo i što je predstavilo jedan dobar način. Isto svakog momenta mi tačno sada znamo koliko je u prometu, koliko je pušteno, postoji bar kod, vrši se očitavanje. Znači, pravimo te praktične, male iskorake, svakodnevno male iskorake koji popravljaju život građanima. I oni to prihvataju. Znači, to je novi koncept, nova filozofija. Hajde da vidimo kako da olakšamo život na svakom koraku gde možemo. I ona bitna stvar, Pošta Srbije, ponovo najuspešnije javno preduzeće u prošloj godini, tržišno pozicionirano, sav svoj ostvareni profit, hajde budemo potpuno ekonomski utemeljeni,
po odluci gro uplaćuje u budžet Republike Srbije. To je osnov da prosvetni radnici, da zdravstveni radnici, da penzioneri primaju svoje penzije, oni svoje plate. Znači, cilj je da budemo krajnje efikasni, da punimo budžet, ne da ga rasipamo i ne da ga praznimo na najbolji mogući način. Mi ćemo nastaviti da podržamo i dalje iz ugla televizije i na televizijski način vašu akciju, jer zaista smatramo da jeste važno da svako, pa čak i najmanje mesto u Srbiji, ima svoju poštu. Ali, da pređemo na našu omiljenu temu, a to je politika. Vi ste političar, lider jedne stranke koja sad učestvuje na izborima gotove liste, sve to gotovo. Dosta su vas kritikovali u poslednje vreme, jer ste na jednom od događaja, to je bilo negde u Srbiji, rekli ako ne glasate, parafraziraću, ako ne glasate sada za nas, pomirite se, zaboravite na penzije, i to neko kao da je bio idealno onako okidač za one koji ne misle politički isto kao i vi, da ocene da to uopšte nije bilo dobro što ste tako rekli i da to nije istina. Koji je vaš odgovor? To je izraz nemoći. Izraz nemoći, očaja onih koji shvataju da su vodili pogrešnu politiku. Koji su doveli zemlju u ovakvo stanje. I ništa više od toga. Ti skupovi pokazuju, a vi to pratite, da ova koalicija ima izuzetno posećene skupove. To nisu mitinzi, to su više susreti sa ljudima, gde se sreće ogroman broj ljudi. To radimo kao koalicija, ali radimo i kao PUPS. Kad odradimo nešto tako, mi konstatujemo da u Beogradu imamo 5000 penzionera, da u Novom Sadu 1500, da ne nabrajam redom od mesta do mesta. Ogroman broj ljudi se okuplja i daju nam podršku. Ono što je u proteklom periodu jasno definisano konačno, da su penzioneri u Srbiji više nego opredeljeni za to da imaju redovne i da imaju sigurne penzije i da traže garanta za tako nešto. Danas više u Srbiji niko od penzionera ne želi lažna obećanja. Čuli smo šta je premijer rekao, jasno i definitivno. Nema obećanja koja ne mogu biti ispunjena. Znači, penzije su redovne i sigurne i rašće. Rašće onim tempom u zavisnosti kako naša ekonomija bude išla napred. I to su prave stvari. Evo danas, mi smo završili, evo, okončava se prodaja Železare. To je taj iskorak o kome ja govorim. To je taj reformski kurs koji ne sme da se prekine. Ako se prekine taj reformski kurs, dovodimo u pitanje. Ponovo se vraćamo na izjavu premijera. Ovo je opredeljenje za prošlost i za budućnost. Mi hoćemo da idemo u budućnost. Danas i ovih dana 5050 radnika Železare Smederevo je osiguralo svoj radni odnos. Imaće sve elemente koje je definisan kolektivni ugovor. Imaće sigurne zarade, a penzioni fond sigurnu uplatu u penzioni fond. Znači, to su praktični primjeri koje ovaj reformski kurs definiše. I kad ja govorim o tome za koga da se opredelimo, mi se opredeljujemo za upravo ovaj reformski kurs. Jer ne zaboravite, građani Srbije, pogotovo penzioneri koji me sada gledaju, vrlo dobro znaju šta su sve proživljavali u prošlosti. Vrlo dobro znaju da su jednog momenta bili dovedeni da za penziju kupe kutiju čaja, ako uspeju 1993. godine. To su razumni, trezveni, ozbiljni ljudi. I oni se opredeljuju za stabilnost, opredeljuje se za sigurnost, za redovnost. Evo da pogledamo i naslovne strane, afera koja trese ceo svet je i na naslovnim stranama. Danas veče novosti pišu otkriveni poreski rajevi srpskih tajkuna. Afera Panama uzbrukala i našu zemlju, to pišu novosti. Politika piše srpska offshore posla u Panami. Politika je preko otvorenih privrednih registara pronašla desetak biznismena koji su poslovali u ovom poreskom utočištu. Krik je objavio imena još 18 osoba iz Srbije i svi svetski mediji pišu o tome danas. Ja imam predlog za vas i za poštu. Zašto vi lepo iz pošte ne otvorite u Panami tamo offshore? Tamo lepo možete sklonite novac, pa da onda se manje daju budžet, a više ostane pošta. Tako je. To je recept koji je bio. To je prošlost. To je ono protiv čega se borimo. To je ovo čemu ja govorim. Nema vraćanja na prošlost. Apsolutno nema. I ljudi moraju s tim da se pomire. Srbija danas i Srbija juče nisu isto. Ili ona koja tek treba da bude sutra. Znači, evo, ovo su klasični primjeri zbog čega danas prosvetni radnici imaju
male zarade, zdravstveni radnici male zarade, zbog čega jedan deo penzionera je bio prinuđen da se odrekne svojih primanja, da doprinos da bi stabilizovali zemlju, da bi stabilizovali javne financije. O tome se radi. Znači, moramo da se ponašamo krajnje odgovorni i upravo ova naša kampanja koju vodimo i kao koalicija i kao PUPS posebno, stavljajući u prvi plan penzionere i zaposlene, je nešto što je potpuno novo na političkoj sceni Srbije. Pazite, idete na izbore, obraćate se najvećem broju ljudi, svim građanima Srbije, a ne nudite ništa nerealno. Za razliku od onih, pazite, danas kad neko u Srbiji izađe i neodgovorno izjavi povećat ću plate, povećat ću penzije, taj prvo, ako je li ikad u životu nešto radio, mora da kaže kako i iz kojih sredstava. Današnji odgovor koji je dala vlada Srbije, premijer Vučić, taj odgovor je upravo ovo, da Železara radi. Klasičan primjer, pričate sa čovekom koji je bio najuspešniji u prethodnoj godini. Da analiziramo ovo. To je rekla Gošća koja je bila tu pre vas. Ne znam šta je rekla. Pa rekla je da bi oni vratili plati penzije. Iz čega? Šta bi vratili? Njen argument je bio, mi smo to već uradili. Šta su uradili? Pa to već su bili... Šta su radili? Bile su na tom nivou. Na čiju inicijativu? Dajte, molim vas, pa valjda u Srbiji neko pamti malo duže od kokoške. Na inicijativu PUPS-a su podignute penzije 10% usklađene. Pa su onda rasle. 13. penzija za 480.000 penzionera Srbije je bila na inicijativu PUPS-a. Socijalni program, bezbroj puta smo ponavljali, grada Beograda je bio na inicijativu PUPS-a. Korišćenje besplatne vožnje u gradu Beograda, to je inicijativa PUPS-a. O čemu mi pričamo? Mislite da se sve zaboravlja? Ne. Sve postaje zabeleženo i ostaje u sjećanjima ljudi. Ponavljam, pogotovo na ovim skupovima, Srđane, ja nikada nisam video, a vidite i vi sami, ovoliki broj penzionera. Penzioneri su se konačno opredelili. Da, penzioneri imaju svoju partiju, to je PUPS. PUPS je ovog puta rekao, da, idemo sa Vučićem. Idemo zbog ovog ovde, zbog reformskih poteza, zbog budućnosti Srbije, zbog budućnosti dece, da sve mere koje smo preduzeli imaju duboki smisao. U koliko sati danas je otvaranje pošte u Mirjevu, velike pošte, ako neko hoće da dođe da vama postavi neko drugo pitanje, koje se odnosi na politiku ili na generalno vaš angažman, kada da dođe u Mirjevu, u koliko sati? Pa dobro, to je potpuno jedan drugi kolosek od ovog političkog, to je taj praktični kojim praktično pokazujemo kako se praktično radi, kako se poštuju zaposleni, kako se poštuju građani i kako se ima rezultat. Danas u ovoj zemlji ključno je, rekli smo prošlog puta, rad, rezultat, odgovornost. I ono moje, ne znam da li ste to pokušali, obećali ste mi, da kad dođu ovde ljudi, kažu praktično šta su bilo gde uradili. Da nabroje, ne. Evo, ponovo pozivam. Ne 10 stvari. Jednu stvar. Jednu stvar korično. Vidite šta sam ja rekao. Ponavljam ponovo. Povećanje penzija 2008. Zatim sledeće povećanje. Za 480.000 penzionera, 13. penzija. 120.000 beogradskih penzionera. Besplatna vožnja. Dug spisak. Znači, pitanje penzionera, Srđane, nije pitanje ove ili one kampanje i usput. To je permanentna borba. Permanentna borba za zaštitu interesa tih građana. To su ozbiljni, odgovorni, pametni ljudi. Prodaja magle više ne ide. Prodavci magle moraju da skupe tezgu. Nažalost, 24. je dan D za njih. Nema više prodaje magle. Rad, red, rezultat i odgovornost. I ništa više. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam. Našeg programa. Idemo pričom sada u Zagreb. Tema...